Sa mnogo uzbuđenja je iščekivana nova predstava Narodnog pozorišta Pirot. Rediteljka Jelena Bogavac vratila se posle 10 godina ponovo u Pirotski teatar. Klara Clarisa je premijerno odigrana. Blizanačka priča koja se razvija pred gledalcima u dva glasa, ženskom i muškom. Klara i Klaus, glavni junaci, vešto znalački pripovedaju o međusobnom, ali i porodičnim odnosima, odnosima sa partnerima, usto pronalazići granice sopstvenog bića, ali ne odustaju od traženja svog sopstva. Uspeli smo da prikažemo da ono najteže, ono iskreno po svaku cenu izađe na svetlo, rekla je posle premijere rediteljka predstave Jelena Bogavac. Čini mi se da je veliki kompliment za predstavu da ona nije ostala samo vezana za striktno žensko pitanje, nego smo uspeli da u stvari to pitanje zabrane i pritiskanja talenta i ugroženosti talenta i zaustavljanja kreativnih procesa u svakom zapravo biću može da bude krajnje pogrešno, grozno i tragično. I onda zapravo kako ta mašina unutar jednog bića ili unutar jedne zajednice može da okreće i da vrti na dobro i da zapravo proizvodi taj toliko željeni optimizam, u stvari energiju da se nastavi dalje kroz život i da se u stvari ide ka dobrim stvarima. Osnovu komada čiju je dramatizaciju radila Milena Bogavac čine dva romana. Žene koje trče s vukovima, psihoanalitičarke i sceliteljke Clarise Pinkola Estes i Klara Clarisa Marijane Čanak. Ističe da je predstava prevazišla njen roman i da glavna junakinja Klara sada ima novi život na sceni. Ovo je sad potpuno novo umetničko delo koje će imati svoj život i mimo mene i mimo tog romana. I jako sam srećna što Klara sad ima taj novi život na sceni. I ne mogu ni da govorim koliko sam uzbuđena i koliko je to divan osjećaj doživeti ovako nešto večeras. To je zaista bio moj san iz detinjstva i evo večeras se obistinio i prevazišao sva moja očekivanja. Nosim veliku strast i uverenje da je to najvažnije u životu, živeti svoju strast, nikada ne odustati od toga. U predstavi igra kompletan ansambal pozorišta Danijela Ivanović, Aleksandar Radulović, Danica Mitić, Aleksandra Stojanović, Aleksandar Aleksić, Milan Nakom, Zoran Živković i gostujuća glumica Milica Filić. Koreografkinja je Tijana Mitić, a vokalne probe sa glumcima radila je Silvija Nešić. Glavnu ulogu Klare sjajno je iznela glumica Danijela Ivanović, koja kaže da je tema predstave veoma kompleksna. Kako jedna žena snažna, sve smo žene iste i snažne, izgubi sebe i kako smogne snage da se sebi vrati. Izgubi sebe zbog toga što hoće da udovolji roditeljima, društvu, partneru, da svima bude dobra, da svi budu zadovoljni, a izgubiti sebe je u stvari, ja mislim, najveća bol. Nismo sumnjali u rad, ali smo pomalo sumnjali u nas same, kaže glumac Aleksandar Radulović koji igra Klausa. Meni je ova predstava, ovaj roman, apsolutno otvorilo neku drugu dimenziju. Ono što je meni negde bio je cilj da ja svoju sestru u ovom komadu osetim i kada jesmo zajedno i kada nismo zajedno. Mislim da smo u tome uspeli. Prezadovoljan sam pre svega tim stvarima koje se možda dešavaju u drugom planu. Možda to publika i ne vidi iz prve. Možda bi predstavu trebalo pogledati još neki put pa da prosto skonta šta se tu sve odvija. Ovom predstavom obeležava se još jedan lep jubilej. Ulogom Klare glumica Danijela Ivanović proslavlja 20 godina umetničkog rada u Narodnom pozorištu Pirot. Uvek se radujem kada ima više da se radi, kada se malo i pomuči, kada ima malo i igre i pevanja i plesa i svega, jer volim da pevam, nije važno sada da li pevam dobro ili ne, volim i da igram, tako da mi je sve ono radost. Radost mi je kada ima šta da se radi, baš sam zadovoljna. Predstava Klara Clarisa na redovnom je repertoaru Pirotskog narodnog pozorišta.